echado en el lámpara dolor. Aunque ya han puesto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con gusto el color, en mis sueños te colmó, en mis sueños te colmó de bendiciones. Sufro la inmensa pena de nuestra unión. Smo doneli jedan dašak kupe u Beograd izgleda i Vladimir Savić, autor ove izložbe, uspeo je da nam prikaže čudne rakurse te prekrasne zemlje, ne tako daleke, kako bi možda neko rekao. Ja ću zamoliti da o izložbi nekoliko reći kaže gospodin Milan Živković.
Prvo da vas pozdravim sve, jako mi je drago što sam upravo sada na ovom mjestu i da mogu da pomognem na neki način na ovom drugu vladi. A što se tiče izložbe i uopšte fotografije, pa svakoga dana danas nastane nevjerovatna količina fotografija, a imamo jedan veliki problem, na fotografijama su nestali ljudi. Iako se svakoga dana snima more selfie, oni su nekako napravljeni za ličnu upotrebu, a na drugim mestima, ako uzmete časopise, pogotovo fotografske, nema portreta, nema priča o ljudima, jer ljudi su sada postali čudni, nekada su bežali jer će fotoaparat da im uzme dušu, a danas beže od fotoaparata jer će biti na internetu. S druge strane, imamo sreću da vidimo ove fotografije i onda shvatimo da pored ove naše zemlje, gde još uvek nisu tako strogi zakoni, gde vi možete da na ulici nekog i fotografišete i da to ne bude toliko strašno kao ako to uradite negdje drugde na zapadu, jer tamo, na primjer, bez posebne dozvole ne smete da fotografišete na zgrade, a kamo li ljude. A opet, kažem, imamo jednu jako paradoksalnu situaciju da se svakoga dana, maltene na internet okači, odnosno na socijalne mreže i ostale sajtove, okači više fotografije nego što je snimljeno u vreme analogne fotografije od nastanka fotografije uopšte do pojave digitalne. Evo sad ovdje gledamo fotografije i odjedan put osetimo svu prisnost tih ljudi tamo. Vladimir sigurno nije imao šanse bilo koga od njih da zna, a opet kada pogledate ljude na početku mu mašu, nasmijani su, to su ljudi koji jednostavno uživaju u životu svaki dah, a Vladimir je bio tu sa fotoaparatom napravi sve to. I ono što je vrlo važno, obično se ljudi nešto pričaju kako je ove crno-bela fotografija umetnička, ovde je umetnost upravo u boji, jer sama Kuba blješti bojama. Tako da kad pogledate uopšte ove fotografije, vidjet ćete more, more boje. A meni recimo je bila jako zanimljiva jedna fotografija, jedna je tamo gde su oni silni autići, onda je rekao, ja ne znam za ovu fotografiju, pa ne znam kako će izgleda, a upravo su ti autići, u stvari izgledaju stvarno kao autići, prepuni boja na parkingu, izgledaju kao da ih je on poređao za snimanje. Tako da, ima još jedna samo stvar koju ću da vam kažem, kao neko ko se godinama bavio fotografijom, fotografije se ne gledaju, fotografije se čitaju. Svaka od fotografije ima priču, ako je pažljivo pročitate, otkrićete mnogo toga. Tako da ovde, probajte da nađete onih čuvenih 1000 reči za jednu fotografiju, jer ovo nisu fotografije kojima treba 1000 reči da bi objasnili šta je na njoj. Hvala. Kube, da kaže nekoliko reći. Dobroveče, baš mi je drago što smo se večeras ovdje sastali. Moram vam kažem da ja sam tu godinu dana i tri mjeseca. Mada sam bio ranije sa mojom suprugom, sad je drugo vreme i onda kad smo stigli ovdje kao ambasador i prvi sekretar, kako da počnemo da ovdje da radimo. I radili smo puno do sada, međutim, pre 6-7 meseci tu, oni su bili kod nas, oni su bili oduševljivi, su bili na Kumi, vidjeli su sve, imali su hiljade fotografije, jel da? Pa šta možemo da radimo, kako to da prikazujemo, kako to da ljudi znaju kolika je lepa Kuba. I ja sam mislio, dobro, šta da radimo, bit će vremena. I onda su prošli meseci, šta da radimo, mi smo razmišljali u ambasadi šta da radimo, jer to je nešto što je kvalitetno. I sajam turizma, to je bilo pravo. Pravo vreme, pravi trenutak da nešto uradimo. I onda tako smo se dogovorili sa našim savjetnicom za turizam u našoj ambasadi u Italiji, da dođe, oni su organizirali paviljon na sajmu, uzgred budi rečeno, svi su pozvani da dođete kod nas,
da vidite šta oni tamo prikazuju. I onda smo imali smo tu ideju, ali kako to da radimo? I onda smo naišli na našeg drugara, jel da? I onda, ja imam neke prijatelje, možemo, ajde da vidimo. Našli smo na nju, i onda smo, to je krenu. A vidite koliko, kakva lepa izložba su oni sve organizirali. Ali me dosira na izložbu, to je važno, mislim da se vidi. Siguran sam da neki od vas su bili na Kubi već. Važno je da naši narodi su prijatelji. Važno je da smo mi bliski, da smo slični. Ja, od kad sam došao ovde i prošli put i sad, ja se osjećam ovde kao u mojoj zemlji. Jer... Pa da. Pa je. Naša istorija liči... Da ne pričam više o tome. Samo da vam kažem da takve aktivnosti kao što je ova moramo i dalje da radimo, da organizujemo. Dobro, vidjet ćemo kako, nije baš uvek lako, ali bitno je da napravimo korak po korak aktivnosti koji nas približavaju više nego što je bilo do sada. Pogotovo u ovakvim trenucima, kad su neki zainteresirani da nas briše sa sveta, jel da? Pre nego što sam došao, sam čitao nešto u novinama, kada je Srbija u pogrešnom delu istorije, šta ja znam. Srbija, aha, to. Znači da, ja kad sam to pročitao, je lud. Srbija. I Kuba su na pravoj strani istorije. Da prko se celo svetu. Da. Znači da... I, pošto smo mi prijatelji, ići ćemo i dalje, da vidimo šta možemo sve da uradimo zajedno. I sad ću da... Dobro, neću, to će ona da... Da će doći... Onda sad će doći naša drugarica, ali dobro, neću ja... Zašto? Pa da... Gospođa savjetnik ambasade za turizam je došla posebno u Beograd da ovaj put predstavi Kubu, pa je želela da kaže nekoliko reći o Kubi. Ali pre nego što to bude, ja hoću da vam kažem, srpski turizam na Kubi ide napred. Predprošle godine je bilo 6.000, prošle godine je bilo 7.100, Kuba je daleko, Kuba je, pošto je daleko, onda je skupo da se ide, ali molim vas, sigurno vi znate da se isplati. Dođite na Kubu. Buenas noches a todos. Es un placer estar esta noche aquí con ustedes, disfrutando de la exposición de Vladimir, de toda nuestra belleza, de los paisajes y todos nuestros rincones cubanos. Cuba, nuestra Cuba, que goza de condiciones excepcionales y exclusivas para el desarrollo del turismo, con una amplia gama cultural, histórica, de naturaleza, de mar, de... Palma. Muy amplia. Recién concluyó el 2018 y hemos logrado alcanzar 4.732.000 visitantes y esperamos llegar a los 5.100.000 visitantes y dentro de ella Serbia, es uno de los mercados que va creciendo de visitante, van visitando más serbios nuestro país y estamos muy contentos con ellos. Aprovechamos la oportunidad para invitarlos a FIT Cuba 2019, que se celebrará en La Habana, la capital de los cubanos, la ciudad maravilla, que cumple 500 años. Muchas gracias. Thank you.
dragi posetioci, zadovoljstvo mi je da večeras ovde sa vama, da sam večeras ovde sa vama i da uživam u ovoj divnoj izložbi o Kubi umetnika Vladimira Savića. Naša Kuba raspolaže izuzetnim i ekskluzivnim uslovima za razvoj različitih turističkih modaliteta, bogatom kulturom, istorijom, tradicijom i baštinom. U nedavno završenoj 2018. godini turistička poseta Kubi dostigla je broj od 4.732.280 turista i još jednom postižući time rekord države, čime se predviđa rast od 5.100.000 za 2019. godinu. Znamo da broj posete iz Srbije rasti iz godine u godinu i želim da ovim putem i nastavimo to, uvereni da će naša Kuba dočekati sa toplinom i radošću i učiniti vaš odmor nezaboravim. Koristimo ovu priliku da vas pozovemo na sajam turizma FIT Kuba 2019. od 6. do 11. maja, gde će se proslaviti 500 godina Havane, čudesnog grada. Hvala vam još jednom. Vladimire, ja mislim da je konačno i na vas došao red. Osim ovim što ste nam sve pokazali. Dobro. Ja nagradu me upominje, pošto ja kažem spremio sam dva govora, zavisno koliko će ovi govornici pre mene. Pa će se sad naljutiti, pošto je prvi hvala, a drugi, ako ima više vremena, hvala lepo. Za gospodina ekscelenciju samo jedan mali poklon, da se sećate. Ovo je za vas. Da, ovo je za vas. Hvala lepo. Nisam očekivao. Hvala lepo. Malo, malo, nada. Da. Ovo, Vlado. Vlado. Pogledovamo. Hvala. Hvala. Je sad gotovo. Dobro. Hvala. Hvala. Zahvaljujem svima. Uživajte sada u atmosferi i u muzici.